Iako je veoma teško vežbati sviranje na instrumentu kada časovi nisu u učionici, talenat i trud učenice Aleksandre Stojanovski došli su do izražaja. Ona je na republičkom takmičenju gudača u Beogradu osvojila prvu nagradu. Nisam očekivala ovako veliki uspeh, ja sam stvarno mnogo zadovoljna. Jesi li imala veliku tremu s obzirom na to da je ipak republičko takmičenje u pitanju? Malo, ali u suštini ne. Koliko si ti ukupno poena osvojila od mogućih 100? 96,6. Koliko treba volje i rada, koliko vremena dnevno provedeš sa violinom vežbajući da bi bio neko uspešan kao što si ti? Neki dan sat vremena, a neki dan sat i po vremena. Svakog dana? Da, kad su takmičenja, da. I kakve su tvoje ambicije dalje? Ti si treći razred, kada budeš završila muzičku školu osnovnu, šta dalje planiraš? Da li sada već znaš? Ne znam još, ali ja bih htjela da nastavim da sviram i tako. Aleksandra Stojanovski, učenica trećeg razreda violine sa gudačkog odseka u klasi nastavnice Jelene Ilić, koja je dala svoj doprinos ovako dobrom Aleksandrinom plasmanu. Konkurencija je bila stvarno velika, ja sam se iznenadila kad sam videla tabelu sa učesnicima. U njenoj konkurenciji je bilo prijavljenih 62. Nastupilo je 58, tako da od 58 prva nagrada, peta po poenima, je stvarno neočekivano. Ja sam stvarno prezadovoljna. Jako je bila vredna i uporna i stvarno smo se trudile i radile. Malo je bila online nastava, malo je bila redovna nastava. Sve je bilo teško ukombinovati, ali uspjeli smo. Ove godine su, nažalost, izostali koncerti i učešće na festivalima, ali je škola spremna da svoje učenike već u narednoj školskoj godini pripremi za nove prilike i uspehe kakve su ranije postizali.